U selu na jugu Srbije pred kućom izvesne Marine godinama su redovi automobili iz svih krajeva Srbije, ali i iz inostranstva, najviše iz Bugarske. Ljudi dolaze najviše zbog bolesti jer tvrde, Marina posjeduje veliku bioenergiju. I vidovita je, kažu. Na desetine ljudi ispričalo nam je da im je pomoglo oko steriliteta, da je predvidjela lepe i tužne trenutke. Uporni čekaju po dve, tri noći u danima kada je velika gužva. Kolona automobila stoje na ulazu u seoce kod Bajni kod od 190 stanovnika nedaleko od Leskovca, a mnogi spavaju noćima ispred kuće ove misteriozne žene čekajući na seansu. O Marini se veoma malo zna, osim da je žena u 40. godinama i da je svoje nadprirodne moći otkrila pre 15 godina. Oni koji su bili kod nje na pregledu kažu da čim vidi čoveka, postavi mu dijagnozu, a zatim ga u kratkom vremenskom periodu izleči. Ulaz u selo blokiran je nepreglednom kolonom automobila, kao na graničnom prelazu. Ljudi strpljivo stoje naslonjeni na svoje kola i čekaju da se uopšte približe Marininoj kući gde počinje ovo neobično hodočašće. Ispred Marinine kuće svakodnevno u šatorima kampuju stotine, nekad i hiljade ljudi. Uslov da ih Marina primi jeste da jednu noć prespavaju ispred njene kuće, a mnogi njih spavaju po 3-4 noći. Ujutru neko od njenih ukućena izađe i podeli ljudima brojeve, kao u banci. Onda oni prema raspodelu tih brojeva ulaze u Marininu kuću na seansu. Tamo ih ona prima u jednoj prostoriji prepunoj ikona, kažu namešteni koji sami veruju da njihova komšinica ima isceljiteljske moći. Čim čoveka vidi, Marina mu odmah kaže šta mu fali. Nepogrešivo pogađa dijagnozu. Potom im prepisuje terapiju. Nema nijednog da mu nije otkrila boljku i da ga nije izlečila svojom bioenergijom. A za uzvrat ne traži ništa, nema tarifu, već koliko ko da. Kod nje dolaze ljudi sa celog Balkana. Bugari je smatraju novom Vangom, a ljudi stižu iz Makedonije, Crne Gore, Bosne i iz cele Srbije. Leči i oni koji ne dođu lično, dovoljno je da preko nekoga pošalju sliku. Koliko znamo, za svoje moći saznala je pre 15 godina i od tada se bavi ovim poslom, uveravaju Marinine komšije. Jedan Bugarin koga smo zatekli kako strpljivo čeka da dođe na red da ga Marina pregleda, kaže da se već uveri u njene moći. Ova žena nije neka vračara, već prava isceljiteljka. Kad dođete kod nje, kao da ste došli kod psihologa. Oslobodi vas straha, da vam neku nadu. Znam žene koje su bile nerotkinje, a posle seanse kod nje rodile su dvoje dece. Mnoge već otpisane ljude je podigla na noge. Marina je skromna žena i ne želi da se o njoj mnogo zna, priča nam jedan od mnogobrojnih bugarskih državljanina koji svakodnevno dolaze kod nje.